Evo Mirana Dmitrović na gradskom bazenu, upravnik. Šta možete da kažete vezano za građane? Otvoreni bazen Dudova šuma je 1. juna počeo da radi po letnjem rasporedu rada. To znači da radimo u punom kapacitetu, standardno olimpijski bazen, imamo jedan termalni bazen za najmlađe tobogan i dva mala bazena za decu, odnosno pogodne i za neplivače. Radimo svih 7 dana u nedelji, od ponedeljka do nedelje, s tim da je ponedeljkom tehnički dan, tako da se kapije otvaraju od 12 sati do 6. Imamo termin za rekreativce od utorka do nedelje od 6 do 7.30 i za građane smo otvoreni svaki dan od 11, radnim danima od 11 do 18, a vikendom od 11 do 19 sati. Cene su vrlo prihvatljive za naše sugrađane, oni to cene i poštuju, čuvaju i održavaju bazen isto kao i mi. 50 dinara je karta za decu tokom nedelje, a vikendom je 100 dinara, za odrasle je 110 dinara radnim danima, vikendom je 150 i za penzionere je standardno svih dana 50 dinara. Za decu, šta to znači godište? Godište do 5 godina ulazak je besplatan, od 5 do 12 godina se naplaćuje dečija karta, a onaj ko je premašio 12 godina, taj ide na cenu odrasle karte. Hvala lepo.